Strašne priče za plašljivu decu. Došli u strašne priče za plašljivu decu. Serijal poučnih priča za ljubitelje grozota. Bilo bi smešno koristiti pauka umesto vaze. Dođi. Kao lovac na muve, tankonogi je nula. Ali kao vaza, drži ovo i zadrži dah. Beskorisno. Isto je i sa slonom. Ima odlično pamćenje. Ali ne može da služi kao stalak za kišobrane. Ova priča se zove Slon nikad ne zaboravlja. Krampdampovi su bili veoma bogati. Ali novac im nije doneo sreću. Umesto toga doneo im je put u Afriku. Unajmili su vodiča po imenu Roger, koji je znao gde divlje životinje spavaju, jedu i, što je najvažnije, gde se kriju od porodica kao što je Krampdamp. Dosadilo nam je da gledamo lava, Rodžere. Gde su slonovi? Činim sve što mogu. Slonovi ne rastu na drvetu. Šteta. Da rastu, mogli bi da ih vidim. Sudbina je htela da nalete na porodicu slonova odmah iza ugla. Zar nisu slatki? Vrisnula je Belinda. Ja hoću jednoga. Vihao je Percy. U mojoj kući neće biti slonova. Mrzim te. Zašto? Neću da mi uprljaju tepih. Mama, baš si blesava. Ne mora da bude živ. Možemo i da ga upucamo. Ne, ne. Tako bi smrdeo. Molim te, tata. Lepo te molim, sa šlagom te molim. Samo jednoga. Ne tražimo celo krdo. Vidjet ćemo. Rekao je gospodin Krampdamp krijući osmeh. Ali nije dozvoljeno ubijati slonove. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Slonove više nisu pomenuli. Do dana kad je neko pozvonio na vrata njihove kuće u Engleskoj. Upravo u trenutku kada je služavka mazala kavijar na Belindin tos. Paket za Persija i Belindu Krampdam. Sveže iz Afrike. Ha ha. He he. Šta je to? Otvori pa ćeš vidjeti. Deca su cepala papir, dok im se ruke nisu raskrvarile. O, šta je to? Odvratno je! To je slonovo stopalo, rekao je gospodin Krampdamp ponosno. Da, ali šta je to? To je stalak za kišobrane. Nisam mogao da donesem celog slona u Englesku. Znači da mali slon šeta unaokolo na samo tri noge? On naravno da ne šeta. Prvo sam morao da ga upucam. To je bio užasan poklon.
Gospodin Krampdamp ga je stavio u hodnik pored tigrove kože. Ostao je tamo. Dok jednog kišnog dana Belinda nije rekla: Volela bih da kiša prestane da pada. Sklonila je svoj kišobran. I kiša je stala. Jesi li vidio? To je moja magija. To nisi ti učinila, već slonovo stopalo. Gledaj. Voleo bih da sam visok 10 metara. Njegova majka je vrištala dok je on nestajao u plafonu. Stvari, voleo bih da nisam. Smanjio se na normalnu veličinu. Belinda je uzela kišobran, ali nije znala šta da poželi. Nije znala. Želim da imam ružičaste pantalone. Konačno je osviknula. I dobila ih je! Kako se stvari brzo menjaju. Belinda i Percy su sada voleli magično slonovo stopalo. To je bila najbolja igračka koju su ikada dobili. Ali magija, naravno, nije za igranje. U početku su tražili jednostavne stvari, kao što su slatkiši i sladoled. Ali ubrzo su počeli da traže više. Belinda je dobila ponija, frizera i skije. Dok se Percy koncentrisao na oružje, katapult, pušku za umamljivanje i električni tenk. Ali, kako su bili razmaženi i imali mnogo, mnogo igračaka, ubrzo nisu znali više šta da požele. Volela bih da znam šta sledeće da poželim, rekla je Belinda. Slonovo stopalo joj je ispunilo želju. Oh, to je izvrsno. Šta to? Znam šta da poželim. Našeg slona. Hajde da ga vratimo iz mrtvi. Mislim da ne bi trebalo, ali Belinda je to već učinila. Volela bih da je naš slon sada sa nama u kući. Belinda je odmah shvatila da je pogrešila. Kada je tronogi slon došao do stepeništa, izgubio je ravnotežu. Ne! Vrisnula je. Htjela sam da ima 4 noge! Pošalji ga natrag! Vrisnula je Percy. Poželi da nestane! Ali Belinda nije mogla ni da se pomeri. Poput velike kugle za kuglanje, slon se skotrljao niz stepenice i sravnio ih. Kada su se gospodin i gospođa Krampdamp vratili kući, bili su očajni. Novi tepih gospođa Krampdamp je bio prekriven mrljama. Nikada ga neću očistiti. Nije važno, draga, kupit ću ti drugi. Ali to nikada nije učinio. Gospodin i gospođa Krampdamp su se sledeće nedelje odselili. Duhovi Belinde i Persije su pravili toliku buku da njihovi roditelji nisu mogli ni oka da sklope. Deca su plakala zbog slona. Htela su da se izvine zbog svog ponašanja. Slone, gde si? Ali slon je bio predaleko da bi ih čuo. To samo dokazuje da postoji razlog zašto su stvari takve kakve jesu. A da to kakve bi mogle da budu nije dobro iz očiglednih razloga. Duhovi ispuštaju ovakve zvuke. Tako možete da zaključite da li žive ispod vaših kreveta.